Olga, hvala ti što si pomogla ovde da se sve odvija kako treba. Doroteja i Ana Marija malo se stide da daju intervju, pa ako možeš malo da im tu pružiš primjer. Kako, jesi ti navikla da daješ sve? Pošto sam sad dala 14 intervjua, da, sad sam u elementu. A inače i pre ovoga? Pa jesam, pa da to, mislim, posle svakog meča ima taj kao pres, da kažem, tako da se navikneš se. Ja sam pre 2 godine sa tobom u Haronu kao neki prvi intervju, jer ja isto nisam profesionalni novinar. I katastrofa kad sad pogledam, ali eto, vremenom sam se i ja malo verzirao. Ana Marija, kako je tebi da dobiješ pehar od Olge? Super. A? Super. Je li dobar osjećaj? Da. Doroteja, ti, zašto si dobila pehar? Pa za prvo mesto na Mastersu. Aha, na Mastersu. Koga si pobedila već? Pa Ivu Šepu. Aha, dobro. Jel tebi lepo ovako da se slikaš, da te svi slikaju? Pa jes. Da vas se naviknu. To će da ih pratiti ceo život. Pa to, ja mislim da je ovo dobra vežba, ne? Pa jeste, yes. Pa tako. Tamo kad si na Wimbledonu, na Roland Garrosu, uspeš da se smiriš tad, da koliko je upareno kamere? Pa to je, to je najnormalnija stvar, mislim, šta posle svakog meča ima taj kao pres. To od početka ide i, bože moj, ceo život tako bude. I, sad mi je palo nešto na pamet. Da možeš da se vratiš sad odjednom 4-5 godina unazad, pa da sve prođeš, jel bi sad volela da možeš ponovo, da budeš malo bezbrižnija možda sa 11-12 godina i tako? Pa sad. Ali mislim od ranih godina treba se odricati dosta, tako da je to meni postalo najnormalnija stvar, ja sad nemam zašto da se žalim. Nemaš nikako drugačije, da. No, ja mislim da me sad pustiš ovako nešto, ja ne bi znala kako bi da nemam ništa. Da, na primjer, kad imam slobodne dane, kad nemam trening, šta da radim sa sobom, toliko energije imam, gde da ispraznim tu svoju energiju. Ma da i nemaš puno slobodnih dana. Pa nema puno. Znači, da. Jer povreda... Nema, šta ih spominješ, ali nema. Pu, tačno. Evo, pomeram se s mesta. Želim ti stvarno puno uspeha na svim poljima. I sad cijela Srbija, kad se kaže Olga, zna ko je Olga. Hvala.